drugari! Dobrodošli u naš novi video. U današnjem videu otvaramo prvog Đininog klinca Graškolinca. Klinac Graškolinac, nisam znala za to. Emo, vidite mu, zatimo da dobimo i bebu, i Kaju, i Janinu, i Balu. Da li ste vi nešto razumeli? Ja nisam ništa. Ali nema veze, da krenemo mi sa otvaranjem, jer je Đina mislila da će ja da je prevarim i posle videa na kojim smo crtali rukicama i nogicama. Mislila da ću da je prevarim i da neću da dozvolim da snimamo ovaj video, tako da evo nas samo 5 minuta kasnije posle onog videa snimamo otvaranje velutkice. Pa hajde Đina, bravo! To se otvara kao grašak. Opa! Wow, koga! Čekaj, ovako, vidi. Moraš. Eto ga je. Evo ga. Evo je moja bebita. Pa sad ćemo da vidimo da li je to bebita ili šta je to. Ajde. Opa! I evo je treća. Ovdje nema lista. Opa, evo je. Koju ćemo prvo da otvorimo? Ovu. Ovu. Po Đininom naređenju. Evo ga. Šta si tu nalazi? Ne usta! Nemam da te to da vidi. Šta je to? Wow! Vidite, drugari, ovo je neka kapica i zvečkica. Imamo malu minijaturnu zvečkicu. Ali on nema beba. Sad ćemo da je nađemo, mora da bude negde ovde. Aha. Treba bebeta bude i tu. Čekaj da ti ovako, evo, otvori, neću da ti diram. A ovdje imamo papirić gdje treba da napišemo datum rođenja i... Čiji je klinac? Wow, vidi bebu! Stigla nam je beba, drugari! Da, ima portiklu. Evo je! Ima portiklu? Da. I šta još ima, Đina? Pa tu piše kako se zove. Daj da pročitam. Evo ja. Ajde. Nema, to je tako. Zove se Mija. Dobili smo Miju, drugari, ovo slatko djevojče. Mija. I da vidimo šta je u posljednjoj kugli. A da stavite i ovu. Stavit ćemo je, prvo otvori ovu kuglu. A ovdje. Šta je tu? Wow, pa. I ti pelite. Ovdje imamo flašicu. Cipelice, pelenice, imamo i ova, vidjet ćemo zašto služi, i jednu dudu. Đina, ovo je duda za bebu, nije za tebe, zašto si pošla da staviš usta? Ajde, zašto da je stavim tu? Čekaj, da vidimo ovdje šta ima, šta piše. Ovdje piše šta se sve nalazi u ovoj kolekciji. Aha, našla sam zašto je ovo. Ovo je da se spoje više ovih graškića, drugari. Dobro, kupit ćemo verovatno još nekog. Ja ću sad ovo da popunim. Evo, našla sam ime Mija. Datum rođenja. Koji je danas datum? 6. februar 2021. Čiji je klinac? Đinin. Evo, mi smo... Ne vidite od svetla, ali popunili smo ove kapire. Ajde, pe. Ajde. Hoćemo da i obučemo prvo, Đina. Čekaj da obučemo pelenicu. Ajde, pelenica. Pelenicu, pelenicu.
Bože, ovo je haljinica. Vidim ja da mi nešto nije kako treba. A čekaj, samo da je namestim haljinicu. Nije ni haljinica, ovo je bluzica. A ja sam mislila da je pelena. I čekaj da stavimo kapicu. Obuci joj cipelice ako je vodiš u šetnju, Đina. Dobro. I bajice, idemo u bajicu. Idete u baricu? Aha. To su gumene čizmice. Aha. Kao Pepa prase što ima, mislim da si joj obukla naopako. Evo, i kapicu ćemo da joj stavimo. Njenu kišnu kapicu. Ne tako, tako ne ide. Stvarno? Tako, bravo, hoćemo... Pokaži drugarima kako si spremila tvoju Miju. Sada je spremna za šetnju. Hoće Mija da joj stavimo cucu? Ajde, Mija. Evo, dali smo joj cucu. Hoće neko. A evo, neka drži ona ovu zvečku. Ne može da dođe. Nete da dođe. Eto, drži zvečku, a Đina će sada joj da jede pre nego što krenu u šetnju. Đina, hoćemo da kupimo još nekog klinca, graškulinca? Može. Sviđaju ti se? Da. Meni se sviđaju više nego lovutki za drugare. Trebamo joj damo portiklu. Stavi joj portiklu. Ajde. A vama, ako se svidio ovaj video, lajkujte ga. Subscribeujte se na naš YouTube kanal. Ne, ne! Jeste još, završili smo. Nismo. Jesmo, pokazali smo klinca graškulinca. Nismo. Ti bi još snimala video. Aha. Onda ti smisli ideju za sljedeći video i mi ćemo odmah posle ovog da snimamo i treći video ako želiš. Može? Ajde, idemo u bajicu. Vodi mi u baricu. Ćao, Đina. Drugari, ako vam se svidio ovaj video, lajkujte ga, subscribeujte se na naš YouTube kanal, kliknite zvonce za notifikacije, šerujte ovaj video, a mi se družimo u nekom od sljedećih videa. Ćao svima!